Kako ste, dragi moji? Iz čega sam se doveo, dragi Bože? Moj me feho napade jučer, treba mi stiđa te budem. O šta je, rekao Rojču? Ma nisi mi, kaže, objavio na ovim društvenim mrežama, nisi ništa pričao o meni. Jesam, Boga mi, i vi to možete provjeriti. Pa hajde, rekao Rojču, imaš kakvu priču za me, kaj imam prekuću jer mi se nešto desilo. Šta je, Rojču, govori, pucaj. Kaže, bolan Rojču, odvezem ja punicu doktora. Otišao si bez razloga pravo. Slaba ona jedva hoda, kiši kašlje. Ma ne meri žena na noge. Bunca li bunca, tenje. Dođemo mi kod doktora. Kaže, ja je uvedem u ordinaciju. Dirka je doktor. Gledaj, bogatka, dokaj sačkaj ti momče na napolje. Izaj, idem ja napolje. Kad kaže, čekam. Isto izaša doktora. Kaže, momčera nije dobro. Uj, kaže, šta je doktore, govori. Ma kaže, nije dobro loše. Ma dragi doktore, da reći šta? Kaže, najgore. E, doktore, kaže, nije ništa.